ljudi, kako ste ljudi. Pogledajte vi ove oblake. Ljudi moji, tu sam kod svoje zgrade, oblaci, ali nema veze. Šta sad, ja isto bih volio da kiše malo padne, ja sam dobro, kako ste mi, nadam se bio samo jedan video od doma. Pa eto, ljudi moji, šta da kažem, a da krivo nešto ne kažem. Eto, da vas sve pozdravljam, cijenim, poštujem. Družit ćemo se, ljudi, ne brinite, bit će videa. Tako da, eto, izašao malo vana, sat vremena. Pa rekao, ne znam, hoću na kavu ići danas. Nije, ne vjerujem, ali eto. Tako da, eto, ljudi, moji, sve vas pozdravljam, cijenim, volim vas sve, naravno. Puno zdravlja svima vam želim. Pa ćemo se gledati u drugim videima, još jačim, još boljim, kako ja znam reći, zelenilo, pogledajte vi ovo, zelenilo, plavo nebo, zelenilo, to, gdje ćeš bolje, jel tako ljudi, tako je, kako ja kažem, pa se mi vidimo ljudi moji, uživajte mi, gdje je pozdrav, neko zagibu što majka Božja, pozdrav ljudi.